U 13 sati je vreme za TikTok preglede i kuvam ovaj pasulj sa sokom od somborke i čekam da u 15 časova sa tobom ručamo i da se družimo na TikToku, da pevamo. Jer to je ljuta paprika i ti je voliš kao i ja. Večeras kad padne mrak, ja čekam tvoj poljubac.